I je Mina, ovo je trenutak. Evo, da. To je to, jel? To je to, ono... Ovo je pred ulazak u salu? Da. To je još u apartmanu i tada nisam znala u principu šta će se desiti, ali sam bila jako uplašena. I to je da frka bila? Evo, moja mama u pozadini, moja svekrva i Mustafa. I Mustafa je bila frka? Njemu jeste, da. Naravno da jeste. On je baš bio uplašena. Ja sam plakala. Evo, Suza Eminijalović se dešava upravo. Dobro, ovde su potpuno opravdane, naravno, jer je ovaj... Pa nisam znala šta me čeka u principu. Evo sad se ovde polako epidural, spremaju za epiduralno. Je to carski rez? Da, jeste. Ali sam bila svesna, nisam spavala, nisam bila uopšte u anesteziji. Evo, op, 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 op. Op, op, i čekaj. Jel, evo ga. Jao. I se vide. Neverovatno. I ovaj trenutak. Ovde sam ne svesna, si svesna ovoga? Pa jesam. Mislim, ja tada nisam bila svesna, zato što sam bila užasno uplašena. Nisam znala šta mi se dogodilo u tom trenutku. Eto, kako je... Što su ga stavili na moje grude, on je prestao da plače. To je najlepši moment u mom životu, zaista. Ja, pa pogledaj, pa koliko je rođeno? Rođen je sa 3200, otprilike malo se ranije rodio. Ali prava težina je odlična. Jeste dobra, zdrava težina, iznad 3 kilograma. Dobio je desetku, ako se ne varam. Dobio je desetku. Evo, piše 8.8.2008. Sećam se da je tada bilo otvaranje olimpijade u Pekingu i da sam posle toga gledala to. Evo, znači, ovo je stvarno ekskluzivno. Emina, pre 6 godina, porođaj, prvi dodir s bebom, a ovo je sad kad si svesna, naravno. Da, da, da. Ovde sam, bila sam oduzeta od struka na dole zbog anestezije, ali sam osjećala sve. Evo, prvi susret sa malim Jamanom. Da, da, to je ta... U tom drugu već tročlana porodica. Kako kreće odmah da plače, čim ga stave pored mene, onda je to bilo to. Jo Bože, samo nevjerovatno. Nevjerovatno. I od tada je prošlo 6 godina. Eto, vidi, otvori je akice od... Koliko si puta... I moj mali iPad, vidiš tamo onaj zvučnik, onaj... Nije iPod, jel? Ovi mali zvučnik koji... Koliko si puta gledala ovaj snima? Pa, gledala sam to tada i onda... Jednom godišnje možda. I evo sad. Važno je da je u arhivi. Da, svaka čast. Hvala ti.